Kao što smo i najavili, već počinje onaj moment u našoj emisiji kada nam dolaze gosti koji najviše volimo, zato što imamo sa kim da pričamo, ne moramo sanje da čurljamo prazno. Imamo jednu divnu temu za danas, naravno pričamo o muzici, o kulturi, o instrumentu koji ja ne znam da sviram, nažalost. I toliko sam sebi govorio da ću da naučim i to traje godinama i znam samo onako je sela žuta kuća. E, a ona zna mnogo više, mnogo upućenije, mnogo će nam više reći o svemu što nas čeka. A Katarina Ranković sa nama, pijanistkinja Katarina, dobro vam došlo u goste. Dobro jutro. Dobro jutro, dobar dan. Kako si nam? Kako kome, dobar dan. Da, pa dobro sam, evo, jutarnji. Jutarnji. Meni je još uvijek to uđenje, ali super mi je ovdje, baš prijetno, s mazom. Ćao mazom. Mak. Mak. A mak izvan. Maki, ba da. Ali je maza, sada da, to nisi pogrešila ništa. Mi kažem, voli da se mazi, pa ga zovemo mazec. Tako da. Da. Reci mi, nije previše rano na ulicama, kako si putovala do ovde, nije strašno? Pa i dalje je gužva. Beograd je krenuo da živi, ja mislim već sa 6 ujutro, ali u redu. Da, deci se vraćaju u školu, baš smo komentarisali i onda je verovatno još veća gužva. Na... Pa dobro, da. Krenite peške. Lepo je vreme napolje. E, i to što kažeš. Pa da. E, sad naravno, mi smo došli da najavimo, je li tako, nešto lepo što nas očekuje u Kolarčevoj zadužbini, a to je simfonija za jednu, je li tako, koncert. Da. Sad ćeš ti nam ovako sve do detalja onako, da kažeš, da nas uputiš, naravno, naše gledalce. Eto, možda kažeš, naravno, nešto više samo događaju. Pa da, malo mi se to čudo ovako. Ne vezi da... jutarnja gimnastika. Kako se, vidi, opusti se, gdje ti je lakše, možeš sa njim, sa mnom, tako. Sa kamerom, sa makom, sa savetom, sa momčilom, biraj. Da, simfonija za jednu, da, malo je čudan naziv. Simfonija, ja kad na to pomislim, mislim svi pomisli vratno na neki veliki orkestar koji izvodi neku simfoniju, Beethovenovu ili bilo čiju, ali simfonija, ja sam željela da prikažem kako jedna individua može da napravi zapravo isto to što će neki orkestar da proizvede auditivno i da se ta neka mnoštvo zvukova spoji u jedan na sceni i to mogu da kažem da je možda malo pretenciozno, pokušat ću to da uradim. Ja ću na sceni svirati jedno 15-ak instrumenta, neću sve u isto vreme, ali ću pomoću nekih elektronika, tačnije lupera i nekih stvari koje u 21. veku dosta pomažu u muzici. Pokušat ću da spojim taj deo koji se zove simfonija i na što su ljudi navikli, onako neka klasična muzika, formalnost i sve, sa ovim nekim modernim zvukovima, bitovima i ostalim, da pokažem, zapravo moja ideja je da pokažem kako jedno i drugo može da ide zajedno. I kako klasična muzika ne mora nužno da bude ozbiljna i dosadna muzika, nego može da bude nešto u kombinaciji sa onime što nam je donela moderna muzika i moderni zvuk i da može da bude pristupačna i prijemčiva za svakog. Danas je vidimo u raznim svetskim restoranima i malo boljim da dolaze violinistkinje i ne znam, posviraju saksofon i bubnjeve i stvarno to ispada... Sa DJ-em, da. Sa DJ-em i to je stvarno fenomenalno. Jeste, jeste, jeste. To sve više taj trend dobija i uzima maha. Meni je to jako dobro zato što mislim da zapravo muzika je užasno široko polje i da zapravo gledala sam neke DJ-eve koji klasičnu muziku spajaju na svojim setovima i velikim žurkama. I to izgleda fantastično. Naprimjer, u Meksiku je to dosta neki manir na tim njihovim partijima. Tako da ću ja to pokušati, ali interesantno je prostorija u kojoj će se to održavati, tačnije mesto, koje jeste Kolarčeva zadužbina i prosto Kolarac kao jedna institucija koja možda drugima deluje malo onako zatvoreno za takve stvari, po neki prvi put otvara vrata za takav neki eksperiment. Zato što ja neću nužno sedjeti samo za klavirom i svirati violinu ili violončelo, nego ću zaista raditi u jednom trenutku elektroniku koja je dosta možda invazivniji zvuk nego što su oni tamo navikli. Tako da, eto, hvalim na toj prilici, nadam se da im neću napraviti nepriliku. Mislim, će biti fenomenalno i stvarno jeste, divno je čuti tako mešavinu svih tih zvukova. Pogotovo što ljudi uglavnom misle da je to nešto što je dosadno i da to nešto ne može da se sluša. Imao sam priliku da slušam Stefan Milenković uživo. Dovedena je u Beograd najskuplja violina na svetu. Da, da. O tom trenutku, ali tako. I moram priznati, to sam spomenuo više puta, tih prvih pola minuta, minut, dok sam se navikao na zvuk, nakon toga
prijatno je. Je najlepša stvar koju sam ikad čuo, iskreno, najlepša stvar koju sam ikad čuo, toliko me i smirilo i onako ispunilo nekom energijom, nevjerovatno. Tako da sam siguran da će tako biti i na tvom koncertu. Samo zanimljivo što je dosta matine koncert, tako da ljudi mogu posle nekog aftera u 11 časova pre podne, i to u nedelju, 18. februara. I onda je to malo interesantno što ne znam, verovatno će ljudi ili biti previše umorni da reaguju negativno, što se nadam, ili će zaista biti onako što se kaže u toj nekoj jutarnjoj meditaciji i prihvatiti sve to. Tako da, meni je to jedan moj lični eksperiment prosto za taj prostor, za instituciju i za taj termin jutarnji, tako da i ja ću sama sebe gledati da iznenadim kao i uvek. Pa dobro, malo i sebe, malo i drugi. Znači, matine je da odlična stvar, pogotovo generalno mi počinje tako oko 12. Da, i to je super. To je super. Posle produžite na neki branč, lanč. Branč, da, da, da. Rekla si da ima 15 instrumenta. Tako je. Sem klavira, šta ti još sviraš? Pa, sem klavira zapravo to je nešto što je moja kao, ne znam, i desna i leva ruka, produžetak mene. A ja ću svirati na tom koncertu i violončelo, i violinu, i čembalo. Imaću čembalo koje je zapravo preteča klavira sa jedne strane gde ću desnom rukom svirati čembalo, a levom klavir. Onda imam takođe, pošto ja dosta volim perkusije i užasno mi je zanimljiva ta neka afrička kultura i sve što je vezano za to, zato što mislim da je preteča elektronske muzike i bita zapravo u tim nekim domorodačkim stvarima. To jeste nešto samo što je akustična verzija elektronike. Tako da ću svirati i kalimbu, i afričke perkusije, i tarabuku, i to sve u nekoj gala haljini a la Maria Callas. I puno pozdravljam ovog puta moju mađioničarku za kostim, koja uvek isprati to, Mariju Tavčar. Tako da će i ovog puta biti nešto bizarno što će ispratiti ceo taj koncert. Sjajno, a reci mi kako... Odakle ideja? Mislim, sad evo, toliko instrumenta sviraš, zato što sviraš toliko instrumenta, pa kao, evo mogu sama. A ne, ja nisam na svim instrumentima uopšte toliko vična. Neke sam prvi put uzela pre par mjeseci kad sam odlučila ovo da radim. I sad proces rada i vežbanje je tu, ali htela sam da, pošto se zove, možda malo je to sad i feministički taj moment, simfonija za jednu, onda sam želela nekako da pokažem kako jedna osoba, tačnije, ajde da kažemo žena, pošto je jednu, može da iznese zapravo neku prosto neku veliku odgovornost ili nešto što joj se nameće, ono što sama sebi zada. Meni je ovo nekako u odnosu na moju zonu komfora dosta izlaženje iz toga i onda sam želela da pokažem kako zapravo jedinka može da izađe iz zone komfora i da to na kraju ispadne u redu. I prosto sam želela time da pomerim neku svoju granicu i zato sam je možda malo personalizovano i lično tako i nazvala. Dobro, zato voliš izazove. Sebi se, Boga mi je dala veliki izazov, ali ja verujem da će to sve biti kako treba. Da, čekam samo da dođete. Možete i da izađete nešto da odsvira. Pa bit ćemo sigurno, pa možemo. Ima, možem Mah da dođem. Ne znam da li je pet friendly. Ajde, nije. Ajde, ni Mak se ne vidi. Mak se ne vidi. Sve u redu. Sve u ranac i on se ne vidi. Da, uzmiš neku bundu i onda ti se stopi se. Bunda od Maka. To je to, to je to. Genijalno. Da. Reci mi, to je bila tvoja ideja. Da. Kako si došla uopšte na tu ideju? Koji ti je bio inspiracija? Da li si imala nečiju pomoć? Pa, znaš šta, meni su dosta inspiracija baš ti neki live aktovi. Neko koga jako poštujem jeste Jean-Michel Jarre. Mislim, on možda spada u te neke starije ili začetke neke elektronske muzike i live acta u tom smislu. Ali to mi je bila neka inspiracija. Ljudi koji se bave live actom na način gde spajaju bukvalno to akustiku i elektroniku. Meni je samo bilo zanimljivo, to nije ništa toliko inovativno da se ne događa u svetu, ali je inovativno u odnosu na instituciju u kojoj se to održava. I onda je meni ideja ta pala na pamet zato što, eto, mislim, imam tu, da kažem, čast i hvala Kolarcu koji je imao neki konkurs da poklanja svoju salu koja, jel te,
uz novčanu nadoknadu se dobija i to ne baš tako malo, ali on je donirao svoju salu za par umetnika i muzičara i ja sam među njima, što mi je drago jer su ostali ljudi, uglavnom ljudi koji izvode klasičnu muziku i to je sve božanstveno, ali meni je taj projekat koji sam napisala bio pa kao napisaću pa šta bude i onda sam se ja prva iznenadila kada sam to dobila kao pozitivnu reakciju i odgovor da tako nešto može tamo da se održi. Ideja kao takva je bila da ja napravim, pošto radim dosta autorsku muziku za pozorište, za filmove i sama za sebe ovako, što se kaže, za neke albume, diskografiju. Ideja je bila da izvodim autorsku muziku koja će spajati elektronski i akustični zvuk, a sve ovo ostalo je došlo nakon toga što je prosto Kolarac to prihvatio, tako da neka ideja od pre postoji i neka inspiracija u tim muzičarima koje sam ja privatno slušala, a sve ostalo je došlo i razvilo se u toku procesa razmišljanja u odnosu na tu salu koja je stvarno božanstvena i dobijena za tako nešto. Mene si spomenula si film, tako da promenila si sve to. Ajde, molim te, pošto nas to zanima, evo režiju zanima isto, da nam kažeš malo nešto više o tom pravenju muzike za... Za filmove i pozorište. Kako, to je uvek. Kako to, mislim, na kraju se ta muzika zapravo najviše pamti do nekako ostane u glavi. Muzika u filmovima daje ti bolji efekat da doloži više film, a i predstavu. Jeste. Ja mislim da je zapravo, što se kaže, heartbeat jednog takvog dela, zapravo muzika i prosto, mislim, kada upljelite bilo kakvu, evo, nas sada kad bi neko gledao na mute, nema baš mnogo nekog smisla, tako da mislim da je zvuk užasno bitna stvar za emociju ili za bilo šta. I to je jako zanimljiv proces, zato što meni je tu najzanimljivije što ti moraš da budeš fenomenalan kameleon. Mislim da je odličan autor muzike, tačnije kompozitor koji je dobar u svom poslu, onaj koji je kameleon. Zato što ti moraš da se prilagodiš svakom žanru koji radiš. Meni je najveći izazov bio za predstavu koju sam radila baš za Dubrovnik, nešto najskorije, da radim turbo folk muziku. Meni je to bilo fenomenalno, zato što se događalo, atmosfera je bila neka kafanska i trebalo da se napravi bukvalno kafanska muzika, ali ne ona stara, ne znam, Toma Zdravković, nego turbo folk. Ja sam uživala u tome, nisam ni znala da to zove stranu. Tako da meni je to fenomenalno, zato što ja privatno na svoj playlist imam od Silvane do Nirvane. I onda je meni to, ono, kao kod kuće dođem i tu se bukvalno igramo. Zato što ti muziku u pozorištu, ali i na filmu i zvuk možeš da napraviš i od novine. I možeš da napraviš čitav koncept i kompoziciju od nečega što se zove rekvizita. Tako da, ja sam neko ko nikada ne želi da odraste i Mali princ je koncept mog života. Tako da sam se ja eto upustila zapravo tamo jer mi je to zauvek neko igralište gde se dobro osjećam. Sjajno. I drago mi da od Silvane do Nirvane, ja obožavam da slušam svu moguću muziku, kažem, ne postoji loš žan, samo ako postoji možda nekvalitetnija neka numera ili slično u tom žanu, ali svaki žan je idealan i odličan. Ja mislim da je sve za ljude, pa tako i svaka playlista. Prosto, ja zaista slušam od Silvane do Nirvane. Kad si rekla Mali princ, koji instrument je onda tvoja ruža? Svakako je to klavir, zato što mi je to prva ljubav, ali dosta koristim i vokal i onda mi je zanimljivo zato što mi je ljudski glas od uvek bio fascinantan kako ljudsko telo može da bude instrument. I to zapravo kako se mi menjamo, tako se menja i naš instrument. Tako da mrtva trka između ta dva, ali mogu da kažem, eto, taj duo klavir i glas je nešto što je moja ruža. Za sada. Ne znam da li si ispratila, možda li pratiš Voice takmičenje? Ponekad uhvatim, da. Volim da slušam to, kažem, svaki put kad pričam o muzici, ja to pre spavanja volim da slušam. I u Australiji je pobedio i u Francuskoj je pobedio. Momak koji je na onom, zapravo elektronskom, je li tako, baš da baca bitove i slične stvari. Midi nekako, da, midi. Znaš već. Svojim glasom, odnosno snimi glas, pa snimi, pa glas. I onda daje dosta... I daje sve moguće, ono, zvukove. To je jedan zvuk. Da. Eto.
Eto, ona je već krenula sa jednim glasom simfonije za jednu. Pa da, to je to. Sad ćemo napravit ćemo kao... Mogli smo nešto ovdje, sam donala luper da napravimo. Da, da, mogli smo. To bi bilo super, da. Možemo sljedeći put. E, da, sljedeći put, ako ništa dolazite da se priključite. Pa hoćemo, hoćemo sigurno. Da, meni je to fenomenalno, zato što i ta ideja, ne znam ko je to prvi odradio iskreno ikada, ali sama ta ideja da se kao beatboxuje, a zapravo i da se daju određeni zvukovi koji nisu samo beat. Tako je. Kod nas to dosta radi, sad ne znam, dosta radim na svojim koncertima Marko Luis. Tako da ja njega dosta cijenim i ovako kao prijatelja i saradnika. Tako da, eto, ko želi uživo da sluša tako nešto beatboxovanje koje spaja sa nekom tako orientalnom balkanskom fusion muzikom, neka poseti neki njegov koncert, mnogo je dobro. Da, i mi podržamo ovu ideju. Naravno, reci mi, kad na koncertu sam, bit ćeš sam, ali tako? Da. Neće biti nikoga. Ja i moji podstanari. Nas par. Naravno, nas par. Pa da, dobro, imam ja alter ego, to je interesantno. Ja kada nastupam u nekim varijantama koje nisu tako formalne, nastupam kao Lady Kay. Lady Kay. Da, da, da. Tako, to su neki, što se kaže, večernji nastupi, jako bizarno zvuči, ali, da, tako da kada nastupam u nekim klubovima, na svirkama, sa nekim drugim muzičarima koji su onako, da kažem, više zabavnjački tip, ne tako to matine i klasičarski, ili kada nisam u pozorištu na filmu, onda sam Lady Kay. Tako da je to... taj moj alter ego je, onda ću sigurno sublimirati ta elektronika koja je taj nightlife i ta klasika koja je daylife, će se spojiti jedno, tako da sigurno ćemo Lady Kay i ja biti tamo. Sjajno. Ja mislim da je režija ispremna i da imamo i spot zapravo tvoj jedan. Lady Kay, da vidimo. Wow, let's see. Thank you.
još uvijek sećam se ja svih snenih jutara. Pogleda iz tvog kreveta, naših usana i dodira. Što ti znači, srce moje? Zašto tako neme usne su tvoje? Zar stvarno sve je baš, baš tako kako je? Zar su stvarno jutra od menda tako daleko od tvog pogleda? Zar su toliko hladne tišine tvoje? Više nećemo biti nas dvoje. Više nećemo biti nas dvoje. Ja, ovo je simbolika. Jutro, može, jutro od meda. Da. Jutro od meda. Sem ako ne želiš još cijelo jutro nas. Ne, sve je to. Ne. Ne, jutro od meda može, pesma. Jutro od meda, da, to sam namjerno izabrala zato što je to kao prikladno je. Za ovaj, mi smo medeni ovo jutro. Tako je. Jutro od meda, to je, to je baš kompozicija koja je rađena za jednu od predstava koje sam radila, tako da to je neka ljubavna priča gdje ona pati za nekim pa sluša tako te romantične pesme na radiju, tako da jutro od meda, za jutro od meda. Za jutro od meda. Jel slušaš ti muziku zavisno za tači? Kako se osjećaš, onda taj žan slušaš u tom trenutku? Da, to je totalno tačno. A nekad idem iz kontre, gdje pustim, znači nekad kada baš želim do kraja da se raspadnem, onda pustim dodatno na raspoloženje, nešto što će još da me raspadne, a nekada kada želim da se izdignem iz toga, onda udarim kontru. Tako da zavisi šta želim da proizvedem. Mislim, kao i svi mi tačno znamo šta će da nas pogodi, šta neće, priznali to sebi ili ne, mislim da smo svi svesni šta su naši triggeri, životni, a kamoli muzički, tako da mislim da ne razlikujem se puno tu od ljudi koji nisu muzičari, zato što na kraju dana mi smo svi ljudi koji imamo iste potrebe i mislim da muziku svakodnevno svi konzumiramo. To što ja nju izvodim i nekome možda ulepšavam ili ne ulepšavam jutro, ne znači da neko drugi koji konzumira na isti način, možda intenzivni, ne može nekada doživi od mene koja sam muzičar. Tako da smatram da svi mi jednako funkcionišemo kada je konzumacija muzike u pitanju i bukvalno ta emocija o kojoj pričaš. No, muzika svakako leči dušu na ovaj ili onaj način i mislim da je zdravo ponekad da se čovjek isplače i izbaci to iz sebe. Pa da, zato mislim da zato ljudi vole da odu u kafanu, zato što je u kafani baš taj moment gdje možeš ne znam, sakopljači perja da lomiš čašu uz pesmu, a možeš i da budeš najveseliji na svijetu, tako da mislim da je zapravo to božanstveno i ljudi idite malo više u kafanu, ali ono neko staro, lepu. Toma, zdravo. Nećemo baš da sečemo ruke kao u sakupljačima. Da, nećemo, ali nećemo baš ovako, ali možemo ovako. Možemo da. Ovako. Neki imamo i dokaze. Opa! Nije, ovo je bilo slučajno. Sada snimao si film, to je to. Da. Ne, meni se desi, to baš sam se sad našao, to je meni se desi da pustim pesmu i da me nešto krene i da krenem u neka razmišljenja, da kažem, aha, nećemo ovako i onda pustim neki ono... A šta slušaš u posljednje vreme? Shuffling, ono, znaš, to. A šta si ovog jutra slušao, ako nisi ni slušao? Jesam, pa uvek pustim radio, ne prođe dan da ne slušam muziku. Svaki put kad nešto radim u pozadini mi ide muzika ili pustim na telefonu, imam neku svoju playlistu koja mi je onako lagana. Volim da slušam u posljednje vreme Disturb, imam Sound of Silence preradu. Aha, super. I to mi je jedno najboljih prerada ikada. Da, i to onda ide na repeat dok ti se ne smuči ta pesma. Ja sam od tih ljudi. Ja sam od tih ljudi koji kad nađem na pesmu, ja dok mi se ne smuči vrtim to. Ali bukvalno vratim odmah na početak. Da, ili staviš samo... Da, vrti, samo jedna pesma, vrti se. Dobro, znači nisam jedini. Ne, to radimo svi. A verujem, ja sam takav, na primjer, ide to, pa mi onda ide Devet života, Prijavićka. Odlično. Ide, razumeš? E, onda mi ide Send to Me, Mark Anthony.
Tako da samo, Bože me sačuvaj. Moja playlista, ako neko uđe, najće mi 6 dijagnoza. Pa to je skroz u redu. Ja mislim da smo onda svi mi pod dijagnozom. Ne, ali dobrih, onih dobrih. Mislim da, ono što sam rekao, kvalitetna muzika, koji god je žanr, bitno da je kvalitetno. Iako se naravno to nama sviđa, svako voli određenu vrstu muzike. Ma da, mislim, koga brigaš tako sluša. Tačno. Ne, kakvi smo ljudi. Tačno. I meni zavisi to gde se nalazim i sa kim sam, iskreno. Pa dobro, da. Ako sam, na primjer, negde, ako izađem i ima ono, znaš, kao, posle 12 ide određena muzika, znaš, ili posle 2. Naravno. Znaš, ono, i oni ljudi koji nikad ne znaju pesmu i svi posle 12 znaju te pesme, kao, ja to nikad ne slušam. Ja, stvarno! E, to ti ko naše, ne gledam ti ja to. Da, meni to nije jasno. Da. Meni to, evo, ja, možda me niko nije ni pitao, niti meni treba to da bude jasno, ali ja mislim da je sve za ljude i da slušamo i da gledamo i da konzumiramo, zato je tu. Apsolut. Ja ne znam ništa u životu, sem stvari okej kao nekih, ali ništa to nije sramota znati pesme koje se slušaju posle ponoći. Ma de, znači, kad mi krene o posle 4-5, samo minut 2, od Sinana. Posle 4-5? Pritom govorim o vrhunskom vokalu, znači to su ljudi koji su zaista pevači koji su obeležili neku našu, srpsku muziku, balkansku i mislim da ti ljudi gde god da se pojave, bar sa vokalom, mislim, možda jeste komparacija bizarna, ali u čemu je razlika između Sinanovog vokala koji je genijalan, ne znam, Ilijane Bekute ili Džeja ili Tome Zdravkovića i jedne Whitney Houston. Mislim, samo u drugim zemljama su rođeni, drugi žanr su napravili, ali zapravo u vokalima nema nikakve razlike. Slažem se u potpunosti i iskreno, evo, kao, pomenuli smo Sinana i to sve. A on dolazi. Ja pošiša. Javlja se. Borov, ko nega našao me da spomene svaki put priču za Sinana, kad su oni u 5 ujutru ga zvali iz kola i onda ih on zvao kod sebe u kuću. I onda je Sinanova žena poludela i rekla, ne može šans, nema šanse mi dolazite. I svaki put, evo, pozdrav i za Borov i za Mici, naše kolege. Pozdrav. Tako da, uvijek se sjeti. Pričali smo o filmu, eto, spomenuli smo i Whitney Houston, je pevala silne pesme za određene filmove. Koje su ostali, da. Koja je tebi pesma, da kažeš, ono, filmska neka, najdraža, od domaće to kinematografije, pa možda i strane. Ili neka koju si ti radila da ti onako ostala baš onako... A, znaš šta, ne volim da govorim o svojoj muzici, ne zato što sad kao ja, nego mislim da još uvek nisam ni toliko uradila i da još dosta toga ostaje da bih mogla da kažem, eto, tam je, Mogu da kažem da mi je, eto, možda nešto najzanimljivije bilo, što sam pomenula taj turbo folk, jer sam izašla iz opet zone komfora, kao što ste shvatili, očigledno to volim da radim. Nekad je to jako dobro, a nekad kada je privatno u pitanju, ne baš, tako da u redu, ali sve je u redu. Sve je u redu, mislim da je. Što se tiče domaće muzike, mislim da je zaista čovek koji je obeležio muziku za domaću kinematografiju Zoran Simjanović. Ja mislim da nema ni jednog filma od Floyda preko svih drugih gde mi ne znamo na pamet ili kad čujemo da prepoznamo. Sad, možda neko ne zna da je to Zoran Simjanović, ali Zoran Simjanović je zaista čovek koji je napravio po meni najznačajnija dela muzike za film. I ja to kažem zato što sam ja neko ko... Mislim, nema čoveka koji ne može da prepozna muziku iz tih filmova. A što se tiče strane muzike, numera koja mene uvek izbaci ili ubaci u takt, kako god, jeste Bruća Latera iz Godfathera. Ova. Da, znači to ja mislim da je kompozicija koju ja kad čujem u kom god da sam raspoloženju me može da me bukvalno i uzdigne i spusti zato što ima tu neku notu koja sa amplitudom moga srca očigledno vibrira na nekim sličnim talasnim dužinama. Na isti način. Da. Da, ba dobro, i jeste, pa povežemo se sa nekom muzikom, ali dobro, tu numero ne mislim da svako kad čuje da zna o čemu se radi. Pa da, to je zapravo. Verovali vi ili ne, nisam gledala taj film. Nisi gledala? Danas ne, maraton. Ne, nisam gledala. Ni jedan deo tog filma nisam gledala. Say hello to my little friend. Da, to sam videla, onoga isječak i sve to, ali nisam nikad gledala. Baš. Eto, pa dobro, sada imaš... Za animaciju, da. Domaći zadatak. Da, da. Marlon Brando, jel pa će... Može, pa da, to može da gledaš uvek. Mislim, to su, da, to je, mislim, sad postoje... Ja privatno najviše volim prvi deo, da. Prvi deo mi je onako...
najzanimljiviji. Mislim, ne kažem da su druga dva loši, ali ja mogu da prvi deo vraćam isto kao pesmu, onako 150 puta i nikad ti nije dosadno i nikada... Mislim, to su sve te teme koje ostanu, kao i muzika, su neke teme koje su zapravo životni i evergreen. Mislim da i muzika koja ostaje i jeste pre svega neka lepa muzika, prijatna muzika koja govori, ako je muzika koja ima tekst, o nekim bukvalno životnim temama u kojima se svi prepoznajemo. Meni je Enija, odnosno ona Enija, kako da se naziva, muzika ta i ono, podsjećam uvijek neki Gospod Prstenova na neke... Da jeste, malo je. Neke epske, onako, ono, idemo u rad da se bijete. Hobbit. Da, neki Hobbite. Spomenuli smo takođe, eto, i Jay, odnosno, izašao je i film Nedelja. Da, baš sam juče gledala. Nedelja, gledala Nedelju. Da, da. Katarina, možemo da najavimo samo još jednom da vidimo kad ćemo, šta ćemo sa koncertom, da ono sam znaju ljudi kada dođu. Šta ćemo, ne znamo, kad ćemo, šta ćemo, kako ćemo sa tobom. Da, možemo svi. Dakle, da, to je moja kamera. Dakle, 18. februar, nedelja, 11 časova prepodne, velika sala Kolarčeve zadužbine i jako bitna stvar, ulaz je slobodan. Izlaz nisam sigurna, šalim se, ulaz je slobodan, tako da dođite i što se mene tiče, neću se ljutiti ukoliko vam se ne dopadne da možete i da napustite, ali možda da date sebi šansu da procenite da li će vam to prijeti i da li će moj eksperiment uspeti. Hvala. Ja sam siguran da će uspeti. Dakle, u nedelju Simfonija za jednu. Katarina će nas oduševiti, ubeđen sam. Hvala ti još jednom što si bila naš gost ovog jutra. Divni ste, imak. Eto, odlični smo. Fantastična četvorka smo gotovi. Petorka, Sara, izvini. Da, hvala. Nemoj, Sara, oprosti, molim te. Kakav kardio čovek sve vreme, onako. Sale majstor. Zato je Sale fit. Da. Sale fit, bravo. Nedelja, je li tako, 18. A mi idemo na Anđelin prilog. Nedelja, film o Jay-u, naravno, uživajte.